koji će nam pokazati kako se i ovim teškim trenucima Mazije može i da... Kad se god ja uspjeni zadesi Mazija s gremu, Jessiba, ja ju će mašim ti ništa, ko da me ne znaš. Slijedio sam za ono, sve neće biti problema, komandir je prava... Da... Možda odkažem otvorno, možda odkažem otvorno. Šta je? Bjaži, bjaži! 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 Danas u novembru, međutim, situacija... Aj malo pusti priču, da vidimo znao ko rasklopto. Jesam li vas našao? Ma bjaži, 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 bjaži. Poštovani gledaoci, imamo još jedan interesantan prilog koji govori o tome kako naše firme ipak i u ovim teškim vremenima pronalaze prostora za proizvodnju svojih specifičnih proizvoda. Žin majke, te sekundu samo, ima liko 2 litra, vratit ću sutra, eto. Ma bjaži, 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 bjaži. Moramo da vam pokažemo današnje dramatične događaje. Evo Raja, goriva 10 litara, po 150 miliona, treba. Ti, ja sam prividio kanister, ja sam prividio. Bjaži, bjaži, bjaži.